Pa šta ti prozivaš onda i nju? Prozivaš i svoju nema veze. Ti uopšte ne znaš šta ja pričam s njom i da li ja njoj pričam bilo šta za to. Pa nemoj da me prozivaš onda. Ne, ja prozivam 90% stola. Ne, ja prozivam 90% stola. Jer ne može niko da kaže, jao, on baca novce, manipulator, ovo oni kroz ozme. To nije uopšte lepo. A ti kažem, znači nijednom kad smo svađi, nisam vama dok ste vi ustali i pričali bilo šta dobacujete. A vidite kako dobacujete meni. Pa samo sam ti rekao što ga će ozvao. Pa nisam, dobro našao. Eto ti, ja sam rekao ti se našta prozvao. Okej, ja sam te rekao. Evo sad ja vama da kažem, znači, ne možete širati. Čekaj, ja ovdje da pričam. Menor može da završi ovaj, nije prvo. Bane! Znači, Bane! Neću da pričam, znači nije bilo pitanje za mene, ali već kada sam i prozvana i od strane Baneta i od strane vas dvoje, da se vama prvo obratim, znači zaista mi je prvo obratim. Tebe, Slobu, i tebe. A nama ne nije. Ne mogu da vas gledam ovdje. Znači, ne mogu da vas zamislim. Mi znači, mi smo prema vama bili ljudi. Moj obraz je... Kako što misliš da je neka dečka može da... Ja sam nikada pipala ništa za mene, to je reka! Pa Luna! Ja sam nikada nešto pipala za mene, to je reka!
si mene prozvao da se ja drogiram, alo, šta pričaš? Nisam se ja prozvao, o tome se priča, ja sam rekla se samo dve stvari o mene pričaju. O meni, za muka i za čaziva, a za tebe se ovdje pet stvari priča. A kako ti imaš, a kako ti imaš dokaz? Kako ti imaš dokaz? Kako ti imaš dokaz? Šta je to? A ti nas praviš od tebi dalo. Ali ja sam njoj rekao.